Pozdrav svima, dragi ljudi, Ila Keš. Dobrodošli u treći po redu val, val plave ruke. Danas, 10. januara, nalazimo se na jednoj jako interesantnoj poziciji, jer započinjemo val koji traje 13 dana i započinjemo novu lunu koja traje 28 dana. Dakle, imamo 13-28 kao brojeve i reference. Da krenemo od lune. Nova luna je rezonantna luna majmuna, počinje 10. januara, trajeće do 6. februara. Majmun kao totem životinja traži od nas da se setimo i da ponovo možda razvijemo kvalitete unutrašnjeg deteta koje su radoznalost, znatiželja, a u isto vreme majmun je takođe i majstor iluzije. Sa druge strane, rezonantni ton i rezonantna luna na nivou tela aktiviraju centar našeg tela, odnosno vrat, cervikalni deo i ceo kičmeni stub i traže od nas da budemo fokusirani, da budemo u centru svoga bića, tako da je jako lepo da na ovoj poziciji započinjemo, ovu poziciju započinjemo sa valom ruke i valom iscjeljenja. Otvara se mogućnost za iscjeljenje unutrašnjeg deteta, nečega što je duboko unutra, a zatim da krenemo sa procesom izlečenja svega onoga što nam je u ovom trenutku možda potrebno. Rezonantni ton otvara takođe i temu naših odnosa sa drugima, tako da možda to bude aktuelno narednih 28 dana. A sada prelazimo na val, val plave ruke koji započinje kinom 27, kin plave magnetne ruke koji je danas i on će trajati narednih 13 dana, završava se 22. januara, zaključno sa kinom 39, kinom plave kosmičke oluje. Plava ruka, inače jako volim ovaj solarni pečat jer nosi sa sobom mnogo potencijala i trudit ću se sada da izdvojim najosnovnije njegove teme. Obratite pažnju na drugu stavku, naročito ako ste lekar i celitelj ili prosto ako ste neko koga jako interesuje zdravlje. Dakle, pre svega to je znanje. Plavu ruku jako interesuje nova znanja i možda ste već primetili da ste u prethodnom periodu, a možda pojačano budete narednih 13 dana znatiželjni i nešto vas kao povuče na stranu da istražujete, da vas interesuje da sebe edukujete u nekim novim oblastima ili možda dublje da edukujete sebe u oblasti gde već jeste. Ovo su dani kada možete upoznati svoga nekog novog učitelja ili prosto osobu koja će biti značajna na polju edukacije u nekom narednom periodu. Ruka, kada pogledate u svoju ruku, ona je nešto što traži da, što, koje, ona znači istražuje sama po sebi, ali joj je potrebno da opipa, da oseti, da bude nekako osjećajem uverena u proces u kom jeste. Tako da su svakako u narednih 13 dana ruke kao ruke vrlo aktivni deo našeg tela. I onda prelazimo na drugu stavku, a to su isceljenje, lečenje i izlečenje. Kao lekar jako volim ovih 13 dana, jer koliko već dugo pratim kalendar 13 luna 28 dana, uvek obraćam pažnju jer ovi dani sa sobom mi nose nove načine spoznanja na šta je to u stvari proces lečenja, a šta je proces izlečenja. Koja je uloga nas kao lekara, isceljitelja, osoba sa jedne strane, a koja je uloga i odgovornost osobe koja je sa druge strane. Tako da, ako ste sa ove strane, obratite pažnju, možda vam izna da dođe ideja za neki novi način ili pristup vašim pacijentima ili uopšte pristup u samom procesu. Rada, zavisi koju tehniku i koji način ili vid lečenja primenjujete u svom radu, ili posmatrate svog pacijenta na drugačiji način, malo drugačije vidite simptome koje on pokazuje ili nešto drugačije spoznate u priči koju deli sa vama. Ukoliko ste neko koga interesuje zdravlje i preventiva, a mislim da to treba da nas danas interesuje sve, iskoristite ovih 30 dana za rad na sebi, rad sa sobom. Znači, sa jedne strane, možda vas zaista privuče neka nova oblast kako možete sebi da pomognete. Možda upoznate neku novu osobu, kažem ponovo lekara i celitelja, nekog koji je u ovom području, neki novi vid masaže, nešto novo, neko novo lečenje, ruka sve to nosi, lečenje kroz dodir, kroz miris, kroz ukus. Tako da vidite, spoznajte svoje telo,
pričajte sa njim, vidite šta mu to treba i zaista obratite pažnju jer ruka kao ruka nosi u sebi veliki potencijal lečenja, tako da možda intuitivno osetite kom to delu tela treba više nege, treba više dodira, treba prosto više da vi sami svojom rukom budete na tom mestu. Ruka. U kineskoj medicini dlanovi, ruke, prsti su jako važni zato što na njima počinju i završavaju se meridijani. Meridijani su energetski protoci naše vitalne sile i tu se nalaze jedno tačaka koje su najmoćnije, da kažem, i koje koristimo. One su i bolne dosta u procesu tretmana, ali koristimo u urgentnim situacijama. Kako god, uvek savjetujem da u narednih 13 dana bavite se više svojim rukama, ali ako baš nešto najjednostavnije želite da uradite, to je jedan proces iz postupak iz medicinskog qigonga, to je u stvari postupak otvaranja meridijana. Dakle, možete lagano svaki prst dva puta ovako dnevno, jedan put ili dva puta dnevno, prosto da povučete od korena prsta do kraja. I najbolje ukoliko se čuje zvuk. U kalendaru 13 luna 28 dana svaki prst je povezan sa jednim solarnim pečatom i prsti i na nogama i na rukama i sa planetom, tako da u stvari stimulišući svoje prste, svoga tela, vi pokrećete planete univerzuma i pokrećete univerzum u vama. Šta bi tu bila treća stavka? To je da je plava ruka uvek povezana sa izlečenjem, ali sa praktičnošću i sa realizacijom nečega što želimo da realizujemo u svom životu. Dakle, ona zahteva akciju, ali ima u sebi i potrebu da završi ono što je započela. Sa druge strane, jako je praktična, traži praktična rešenja. Dakle, ako postoji nešto o čemu mislite već određeni deo perioda, pravo je vreme, narednih 13 dana, da preduzmete akciju u tom smeru. Kao što sam na početku napomenula, danas je Kin 27, plava magnetna ruka. Primetite da je njen okult, odnosno skrivena snaga ruke, je znak belog kosmičkog čarobnjaka. Zato kažem, čarobnik je uvek tu, to je bio inače i prethodni val, prethodni 13 dana. On nas iznenadi, on nas uči o tome da nema planiranja, da se sve već dešava. I očekujte, baš to, budite radoznali kao dete i očekujte da iznenada možda i saznate nešto novo u vezi sebe, kako sebi možete da pomognete na drugačiji način. Mi smo svakako uvek kreacija u pokretu. Današnji kin dana, plava magnetna ruka, je već povezana sa krajem vala, sa plavom kosmičkom olujom. Ako vidite i sam naziv koliki potencijal u sebi nosi, to je kosmička transformacija. Galaktičke Maje nas uče da se sve dešava ovde i sada. Mi posmatramo vreme linearno, ali u stvari šta god radili, kreirali, lečili, to se već dešava u pravcu kosmičke transformacije. I ja vam želim da šta god realizujete ovih narednih 13 dana, bude realizovano uz lepotu vašeg unutrašnjeg bića. Uživajte, budite zdravi i mlakeši.